Smatralo se da je omladinski festival nešto što moraš da prođeš ako želiš da uopšte se pojaviš na sceni našoj. Omladinski festival je bio san svih nas koji smo svirali gitare na stepeništima, u poulazima i tako dalje. Ja sam par puta bio nešto naivan da šaljem radove, onda sam mislio da se tog pregleda neka komisija pa da te zove i tako dalje, ali u stvari sam pravi poziv dobio tek kad sam sa nekim svojim, kako bi rekao, hitovima već skrenuo pažnju na sebe, bio je u Razdijak te ljubim u grupi Žetva koja je bez mene pre toga učestvovala na festivalu. Pa onda sa grupom Rani Brat prva ljubav i onda je bilo kao poziv, dođi šta u pozorištu u Subotici, niko nije me ni pitao šta ćemo pevati ni šta ćemo svirati, ja sam došao sa neke 3-4 pesme, jedna od njih je bila Računajte na nas, pesma koja je u tom momentu i na tom mestu imala jedno strašno dejstvo, jer smo mi svi u to vreme voljeli tu zemlju, to nije bila pesma, kako bi rekao, režimska, komunistička, kasnije malo uvrnuta, dobila je neke druge predznake i ja sam zbog toga prestao da je izvodim kad sam primetio da se od nje pravi parola, ali u tom momentu dok je funkcionisala kao patriotska, bile te grupe, godine grupa Galija, čini mi se, na festivalu Atomsko sklonište, znači neki koji su napravili posle velike, velike uspehe, svi su bili nešto iza scene, ja znam kad sam došao da su svi bili nešto na ivici nekih suza. To je bila jedna emocija koja je bila na neki način s moje strane malo, kako bi rekao, ne trapavo narušena, jer sam pomenuo Tita u pesmi. Mislim, nisam trebao da ga pomenjam u pesmi. Pesma je bila dovoljno jaka i bez toga, ali to su bila takva vremena da sam čak i ja kao dripac sa ulice koji nikad nije bio u tim organizacijama sa knjižicama, crpovima, čekićem i tako dalje, ga pomenuo i ko je mogao misliti da će moje pesme trajati duže od Tita. Kasnije su me zvali na jednu retrospektivu, to je već bilo par godina kasnije, gde su također bili, tek se onda moglo vidjeti ko je sve učestvovao na Subotičkom festivalu. I ostaje nešto što računam kao jedan od svojih velikih trenutaka i velikih uspeha. Bilo je kasnije naravno puno aplauza i puno, nekoliko čak i festivala. Žao me što te godine na Subotičkom festivalu valjda jedini put nije dodeljivana nagrada, nego smo svi kao mi nešto dobili zajedno nagradu, ali čini mi se da ta pesma bila te godine najupečatljivija i možda zbog toga kako je pesma kasnije imala neki čudan put po Trnju, možda sam premalo i pominjao festival u odnosu na to koliko zaslužuje i koliko mi je stvarno značio život.